posle 50 godina tek sada jasno, Gradski zavod za plućne bolesti ima sprat viška. Pripada i gradu i državi i dok se pravni odnosi ne reše, neće biti useljenja. Renoviranje zavoda završeno je početkom septembra. Znate koliko smo o tome izveštavali, prvo kada je počelo, a i onda kada je gotovo, ali još nema upotrebnu dozvolu. Iako je sanacija dela oštećenja na zgradi Zavoda za plućne bolesti i tuberkulozu završena krajem avgusta, još se ne zna kada će lekari ponovo početi da primaju pacijente u Preševskoj ulici. Ispostavilo se da je pre godinu dana bilo mnogo lakše zabraniti rad, pa zatim obezbediti i sredstva da se u delu objekta saniraju kritična mesta, nego sada dobiti dozvolu za povratak u zgradu. Opština Zvezdara je sopstveno rešenje, na osnovu kojeg je izvršena sanacija dela zgrade, poništila jer objekat je veći od 800 kvadratnih metara i izdavanje dozvole je u nadležnosti grada. Sve dok Gradski zavod za plućne bolesti ne dobije građevinsku dozvolu za rekonstrukciju i sanaciju tog dela objekta od nadležnog organa, to je Sekretarijat za urbanizam grada Beograda, i nakon dobijene građevinske dozvole dok se ne izvrši tehnički pregled dela objekta koji je rekonstruisan i saniran, inspektor ne može da donese novo rešenje kojim bi odobrio samo korištenje dela tog objekta. Iako zavod decenijama tu radi, ova zgrada je u katastru upisana kao vlasništvo Republike Srbije, tako da je pre izdavanja dozvole potrebno se imovina prenese na grad. Jedan deo zgrade ima sprat više nego što je upisan u katastar, pa i to treba ispraviti. Dobili smo od njih jedan dopis u kome su nam tražili dodatnu dokumentaciju na dve strane. Dokumentacija se odnosila na vlasništvo objekta, na spratnost objekta u katastru, odnosno u tom listu nepokretnosti. To su sve dosta komplikovane procedure. Saznali smo da je u toku prelazak vlasništva ovog objekta sa Republike na grad i da je to sekretarijat pokrenuo i da će u najbržem postupku to rešiti i da su onda i sve ostale procedure koje su nama tražene mnogo jednostavnije. Zaposleni i predstavnici sindikata nezadovoljni su dinamikom kojom rukovodstvo zavoda i grad rešavaju problem, a najviše trpe pacijenti. Trpe dosta, zato što trenutno primamo svoje pacijente u krajnje neuslovnim prostorijama u Zemunu, Cara Dušana 178. Nažalost, ne mogu reći da možemo da im pružimo adekvatan kvalitet pregleda u postojećim uslovima. Za pohvalu je to što se svi učesnici u rešavanju problema striktno pridržavaju propisa. Potrebno je međutim da se, ukoliko želimo da jedna važna medicinska ustanova ponovo počne da radi u razumnom roku i odluke donose brže. S obzirom na to da su do sada završeni radovi samo privremeno rešenje, potrebno je obezbediti i novac za kompletnu rekonstrukciju.